Jedna starina ovde na štandu Via Agrar, Suče Brke. Evo da kažemo, kako današnji sajam ocenjujete i naravno kad reč o kvalitetu peglane, kako na to gledate? Kvalitet peglane za sada nemamo bolji. Ovo je najbolji kvalitet koji može da se nađe na sajmu. Znači, za sada su mnogo dobro. Koje meso ste koristili? Koristi se junetina i koza. To je najkvalitetnije meso koje je. Šta je naravno sve važno pored dobrog mesa? Šta je još važno da se napravi dobra peglana? Začini najbitnije. Još? Nema šta. Ljubav i sve. Ali ima tu, kažu, mnogo posla oko toga. Da, dok se očisti svo meso, to je previše posla. I to je važno. Ne sme ni jedna žilica da ima, ne sme da ima loja uopšte u peglanoj kobasi. Kako je vreme uticalo ove godine na peglanu? Bilo je dobro, super. Sad zadnjih desetak dana hladno,